Evo, dragi pratioci, došla mi je Nana prvi put u kuću kod mene i mog muža, Sime. Evo, Sima je jako... Rođendan je Simi, sretan ti, ljubavi, rođendan. Hvala, Nano, samo da budeš dobra. Kako ja da budem dobra, trebaš ti da budeš dobra. Od ovak ne traške priče. Znam, kako će to biti. Slušam, Kari. Jesam dobra kao žena, kakva sam? Pa ne znam ja, ali to je čudo. Znaš kako, ja sa Dragom imam lepe odnose, ali kako sa svekrvom, ne znam šta će biti. Nije dobro sa svekrvom. E, ti živeli, koji si? Slažemo se, na jedno čujem, na drugo ispustim. A lepo vam je ovde, baš vam je lepo. E, vidite ove svece malo. Bože. Evo. Da nisam te... Ajde ljudi da vidite to što je žena napravila. Ide, Kari, da vidimo to. Sačekajte, sve mi je u kršu. Evo, vidite moj frižider. Evo torte za moga, Simo, ljubim te. Nek si mi živ i zdrav 105, popet. Ja u sljedećem životu da ti budem žena. Voli te tvoja karka, Simo. Evo. Šta ste rekli, nisam čula. Ja kažem da ti njega ne varaš, ti nekad šunjaš, često kod mene dolaziš. Varam ga, da on to ne sazna. Pa ne znam, ja gledam vremensku prognozu, da će biti sunce, da li kiša, ne znam šta se izdešava. On kaže, idi i dobro se vratila mi, ljubavi moje. Da li ne treba kiša, brani, ne treba. Znaš šta ja njemu kažem kad me pita, gde si krenula? Jerko, pa znaš gde, idem u floraciju. I on mene podržava. A znaš da idem kod tebe? A dobro, neko mi je u pomoći, lakše meni bude. Ma šalimo se malo, ajde. Boga mi dobro. Evo, Nana, reci, sam svaki put bila kod tebe. Jeste. Kar je dobre duše, a i Sima još bolje. Što onda kažeš da ga varam? A šalimo se malo, moram šalimo. A dobro, ne varaš me, ali možda se nekad i desi to. Nije slučajno, ali desi se. Izvini, ljubavi, što sam neki dan ti ganjam, telo da te ganjam po sobi, ali napravili smo kompromis. Dobro je, kupi. I nemoj više u sljedećoj godini da me budiš u 3 ujutru. Jako mi smeta to. Aj. Ko ti je ovo? Ko je ovaj? Pa to je moj bre, prva ljubav. Eto, mi se svi družimo, došao je na rođendan. Viš da nije ljubomoran. Evo, služi. Dona mi se vate. Aha. Sesto. Ajde, ljubavi, sedi tamo, bivši moj. Sedaj. Ne, ti u vas svako ima po dvije. Jebe ženu koja nema dva muškarca. Malo, koji viška za mene ovo? Pa ovo je kataklizma, naćemo i tebi. Vi svi imate po dvije, Bože. Eto, imam najboljeg muža na svetu, on nije ljud kad dođe moja prva ljubav. Zove ga i na rođendan svake godine. I slavit ćemo zajedno i novu godinu. Ajde, sedi da te uslika malo. To je lepo. Bliže njemu, stani. Kaka je to, a di sam ja u toj ljubavi onda? Ajde, čestitaj mu, poljubi ga. Dobro je, Kari, ostaj me na miru, boli te šedima. Jes dosadna, brate, mili Kari, od dobrote praviš svašta.